Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ću vam spremati onu čuvenu pileću belu čorbu, koju svi verovatno volite i jeli ste po kafanama. Ova možda neće biti tako dobra kao u kafani, ali će biti dobra. Više nego dobra. Uživajte! Za početak ćemo očistiti povrće koje ide u čorbu, znači crni luk, šargarepa, peršun, krompir i zaboravila sam beli luk. Moramo i njega da dodamo. Sad ćemo da očistimo povrćence. Dve manje glavice crnog luka ili jedna ovako veća. To ćemo da iseckamo i da stavimo da se dinsta. I evo sad smo u šerku stavili malo ulja na dno da se malo zagreje i onda ćemo staviti ovo povrće što smo iseckali sitno da se dinsta. Kad se dobro izdista nakon 10-15 minuta dodat ćemo seckano belo meso. Vaspitno sredstvo. Sad ćemo još da iseckamo beli luk i onda ćemo posle da dodamo, kao što sam već rekla, belo meso. Jedno 15 minuta dok ne postane zlatast luk, sasvim dovoljno. Za to vreme ću ja iseckati grudi na male kockice. Povrće nam se izdistalo, sad ćemo da dodamo meso i ono čisto da se dista jedno 10-15 minuta, pa ćemo tek onda da stavimo krompir i da naspemo vodu. Sad ćemo da dodamo začine. To ide po ukusu, ja volim malo slanije pa ću staviti dve ovako male kaščice vegete i jednu kaščicu soli i jednu kaščicu bibera. I dodat ćemo još onaj krompir što je ostao, njega zadnjeg stavljamo zato što će se on prvi skuvati pa da ne bi se nije cavio. Njega zadnjeg stavljamo. Vi posle možete da dodate još začina ako volite više začinjeno. I jedan lorberov list ćemo da to sam zaboravila, Adriana, bre. Kaka si ti kuharica. Čim popiješ pivo zabrljaviše. Tako.
Sad ćemo još krompir da dodamo i da naspemo vode da šerpa bude puna. Poklopimo i ostavimo da se kuva. Čorbica je skuvana i sad ćemo da uradimo, što se rekao, glanc na kraju ide. Jedno jaje i slatka pavlaka, ona za kuvanje, ne slatka pavlaka, pardon, nego ona za kuvanje. Ako nemate onu za kuvanje, može i obično. Umućena pavlaka za kuvanje i jedno jaje i to sad sipamo u našu čorbu. Kad proviri još jedno par minuta, što se kaže, da udari ključ, da baci ključ i čorba je gotova. I evo, kao što vidite, naša čorbica je gotova, savršena je, miriše, nemam reči, a mene je teško ostaviti bez teksta. Tako da nadam se da ste uživali i da ćete nas kao i uvijek podržati, pretplatiti se i probati ovo božansko jelo. Ćao!